Odlično, dok je kuhamo kvinčaka, dobre muzike, dobar ritam, sve će ostalo na oči. I dok je zdravlja, mi vam želimo puno zdravlja, veselja u novoj 2030. godini. 100 godina poživjeli, a mi dalje za ona dobra stara vremena. Ja sam te čekao na kraju priče. Kad si rekao, mi nećemo više, odmahnu rukom, a što me se tiče, a ne bi ni Bogu priznao danas, a sve je moje u vodu pao, sad mi me kaže, lagati ne. Ma kako je?